Da, mnogo. Voljela bih i ja da dobijem toliko slatkiša. Ali morat ću da jedem ono što sam dobila. Kakav lep ukus jagoda. Super. Ne želim da se zadovoljstvo završi. Pogledajte kako slatko malo pače. Medo, to je tvoja druga polovina. Idi kod nje, morate biti zajedno. Ne mogu da opišem rečima taj ukus. I ja želim da ga osjetim. Krajnje onda, Ema, jer mi ništa više nije ostalo. Možda bi mogla da se podeliš sa mnom? Ja? Mislim da to nije dobra ideja. Nemam nije mnogo. Tako da oprosti, Suzy, ne. Mislila sam da smo prijateljice. Kada je u pitanju hrana, ja nemam prijatelje. Pa, zdravo moje mede, stanite u liniju, želim da vas sve vidim. Pogledajte kakva dugačka linija je ispala. Dolazi do kraja stola. Ne razumijem šta to radi. Sad ćete vidjeti. Sigurna sam da će vam se svidjeti. Imam odličnu ideju. Izvinite, moram da odem na kratko da bih uhvatila sve mede u ustima. Tačan pogodak, super. Sve sam dobro izračunala. Suzy, bila si u pravu, to je mnogo ukusno. U redu, dosta zezanja, želim da pojedem sve odjednom. Jo, ne mogu da verujem da su sve stali u tvojem